Опа! Я умираю, леща и састу. Duša me zaboli kad te zetnem. I pozdrav svima ljudi, ja sam Viktor. I danas radimo challenge da treba za 45 sekundi da pojedemo 4 mandarine. I treba da ih oljuštimo isto vreme. Tako da imamo ovde štopericu. Evo, vidite. Štoperica će stojati ovde, vi je nećete vidjeti sad. Ne, vidjet će. Evo sad ćemo da E, sad ću prvi početi ja da jedem. 3, 4, 7. I idemo. Idemo. Šta ja posle? Koliko još ostava? Još 30 sekundi. Što si mi sladak kad te gledam kako jedeš mandarine i... Koliko još ostalo? 20 sekundi preznaja, se preznaja. Jedi krkaja. Joj, ne budeš li pojeo. O, ju, gledaj, šta sam radio sa stola. Mirca će te... Zgrom, budim u glasa, da se što pre. 3. 1. I nije uspio, nije ljudi moji uspio. Ostala mu je jedna i pol mandarina. Jedna mandarina i dva pačenčita, ljudi. Dobro, tako. Sada idem ja. 3. 4. Sad! I 7. Čut. Nije nas sad, gledajte. Koliko je tu još sekundi ostalo? Ugasim se telefon. 12, 11, 10 ljudi. Meni je ostala jedna mandarina, jedna i po. 3, 2. To je to. Gotovo, pojesi 3 mandarine. Ne, 2. 2 spoje, 2 i po. 2 i po, isto ko ja. Nije, evo sve mandarine što će stala. Ja sam 3 mandarine pojel. To je to, ja sam pojel 3, 2 i po, a ti 3. Znači ona je pobedio ljudi za pola mandarine. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nisam uspio da pojedem sve, nije ni on. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se. Ako vam se nije svidio, opet ću lajkujte. Da. I... Ako se niste pretplatili na naš kanal, pretplatite se. I pretplatite se na kanal Aki Kralj Kovačević, to bi bilo to. Pozdrav!